Ćao svima, dobrodošli u novi video. Danas imamo jedan PlayStation 4 Fat, izgleda nešto poput ovoga. Ovo je tačnije model CUH1116B. Potpuno se ne pali, ne dešava se ništa kad se pokuša upaliti. Pa hajde da vidimo da li ovo možemo da rešimo. Ok, pa da krenemo. Ajmo odmah da se prebacimo na Crotch Cam. Ovo je ta konzola, izgleda nešto poput toga. Standard Fat konzola, ništa spec. Prvi test koji ćemo da uradimo jeste da potvrdimo da u stvari radi ili ne radi. Tako da, evo ga naponski kabel, daj da ga prikačimo i da vidimo šta se dešava. Pritom, dok smo već tu, vidimo da su skidane ove nalepnice. Ja zaista ne kapiram zašto ljudi vraćaju ove nalepnice nazad. Mislim, nema neke svrhe, vidi se da su pocepena, međutim, vidit ćemo šta nas čeka unutra. Ja nešto ne volim to kad ljudi vrate, ali to je, eto, čisto moje neko mišljenje. Prikačimo ovo vamo, pa da ga upalimo. I naravno ništa. Eject isto ništa ne radi. Power dugme isto ništa ne radi. Dva u isto vreme ništa. Ovo ne bi trebalo da pravi neku razliku, ali preokrenit ću na drugu stranu. Opet da vidimo. Ništa. Ok. Sljedeći korak jeste da testiramo napajanje. Mislim, to mi je najlogičnije prvo da proverimo, tako da ćemo prvo da rastavimo ovu konzolu pa da idemo dalje. Napravio sam mali tester, u stvari tester za ova napajanja. Koristio sam ovaj mali GX, kako se kaže, za aviona, konektori. Može da se stavi neki drugi, čekaj da ga skinem. Ovako izgleda. GX4 je, mislim, jeste. I on ulazi, ne može se pogrešiti zato što ima ovaj žljeb. Znači ja ne mogu da ga okrenem nikako drugačije, nego mora da uđe ovako, tako da se ne može pogrešiti. I on se ugura tako i to je cijela priča. Ovaj deo ide u napajanje i onda kad pokrenemo ova dva tastera vidit ćemo da li napajanje se pali ili ne. Da bi se upalilo, ovo napajanje mora da ima standby voltažu da bi se upalilo glavni 12 V koji ide u konzolu, tako da ako niste sigurni kad radite ove konzole, ako ne znate koji je plus, koji je minus, vrlo lako možemo da pronađemo to. Ovde je ova viljuška, možda se ne vidi od svetlosti, evo je ovde, ta. Znači sve što moramo da izmerimo sa multimetrom, stavimo ga u beep mode, samo da ga, stavimo ga u mode kontinuiteta, ili continuity mode, vidimo po tom malom speakeru ovde, ili čujete beep. Tako da, sve što treba da uradimo je da sklonimo ovaj ventoj, me nervira, evo tamo. Stavimo jednu pipalicu na masu, nebitno koju, ja uvek koristim crvenu, ali nema veze. I dodirujemo jednu ili drugu. Ovde nemamo bip, znači ovo je verovatno plus ili 12 V. Jeste, ovo je minus. Znači plus je s desne strane, s leve strane je minus, ako je ovo orijentacija. Tako da sada znamo koji je plus i minus. To možemo onda da uzmemo ovako. Preokrenemo je s ove strane, evo je taj priključak ovde. Znači ovaj levi konektor, ovo me nervira, daj izaći. Znači ovaj levi ćemo da prikačimo ovako. Daj da sklonim konzolu opet. Znači ja sam već ovde napravio da znam koji je koji, crveni je plus, crni je minus, očigledno. Napravio sam svoju viljušku sa ove strane, znači crvena je leva, a crvena je desna, vidite tako. Pošto znamo da je leva tamo, idemo ovako, utaknemo ga u napajanje. Također sa ove strane napravio sam mali konektor od PlayStation napajanja. Koje je ovo napajanje? ADP240CR, to je model ovog napajanja. Ima više varijanti napajanja, neki koriste malo drugačija, ja ih imam sve tako da mogu da ih menjam. Ovaj prong je isti, znači samo ovo treba da se zameni. Ovo utaknemo ovde i sada nam treba samo naponski kabel. Ugasite sve dok prikačite ovde, zato što može da vas fino pecne ako dodirnete nešto ovde, na primjer gde je otvor ili ovde. Znači ne dirajte te delove, vidimo da nema ništa ispod, da se napravi spoj i
šta će da se desi kad mi upalimo? Naravno ništa, zato što nismo upalili ove prekidače, znači prvi prekidač je gornji, top, vidimo da ima 4,76, to je standard, nikad nije tačno 5, jer ima ovaj gubitak u žici i ovo meraču, tako da to je ok. I 12, imamo i 12. Znači tačno imamo, od svetla ne vidite, 4,76 i 11,9. Što meni ukazuje da je ovo napajanje verovatno ispravno. Ok. Znamo da je ovo ok, mislim, nismo uradili test opterećenja. To samo znači da su svi naponi prisutni da bi ovo upalilo. Znači, sljedeći korak jeste da mi vratimo ovo i da testiramo ove tastere, pošto su ovo kapacitivni tasteri, rade na dodir, u stvari na indukciju, vrstu indukcije, ako sam dobro to objasnio. Capacitive touch, znači on ima jedan čip ovde koji stalno gleda i prati šta se dešava na ovim tasterima ovde. Evo ga jedan taster ovde i na drugoj strani isto ima jedan. Vi kad dodirnete ovde, to poremeti čip i tu voltažu i onda on zna da tu neko pritisne i aktivira se. Eto, to je cela priča. Vraćamo ovo napajanje nazad i da vidimo šta se dešava. Ja vidim i s ove strane u stvari da ovde ima, šta je ovo? Lamblob. Ok, daj da pređemo brzo na mikroskop, samo da vidim šta je ovo. Idemo na scope. To je to dugme. Šta je ovo? Ja mislim da je tu neko nešto pokušao da lemi. Yeah. Why? Ne kapiram šta to služi. Možda je to vezano sad sve za ono što su radili na onom tasteru tamo. Moguće da je to povezano. Vidimo da imamo grabotine ovde neke. Highly unprofessional. Da li su nešto otkinuli? Nisu. Nema šta ovde da otkinu. Ali u svakom slučaju mi ćemo da prikačimo napajanje i da vidimo da li se ova konzola pali. Ok, sve je prikačeno. Sad ćemo da uradimo test brzi. Palimo konzolu. Konzola vidimo da se vrti, prikazuju se ovi LED diode na plavo, to ne znači da će da se digne sistem. Daj da vidimo šta se dešava na Ugreen. Da li imamo display? Nope. Nope. Šta radi ovo? Čujemo audio, ali nemamo video. Why? Čujem da radi, ali nemamo display. To je, mislim, sada zaboravio sam kako se zove to na srpskom. To je onaj glupi sigurnost za HDMI. Zaboravio sam akronim, nije ni bitno. Vidit ću na ovom drugom ekranu. Ok, da. Sad moram vam pokazati na telefonu, zato što ne vidite. Ok, da se prebacimo na shaky cam. Evo ga, konzola još radi, vidimo da je sve ok. I evo ga ovde. Znači, vidimo da konzola u stvari je funkcionalna. Nešto je problem sa ovim tasterom. I to je sada naš posao da rešimo to. Tako da sklanjam telefon. Sad kako da je ugasim. Ok, pripremam kontroler da bi ga sinkronizovao sa ovom konzolom i da je ugasimo. Čuli smo da se ugasila, ne čujem više ni hard disk ni ništa, to je ok. Gasimo struju od pozadi. Znači već vidimo da u stvari je ovde nešto, neko matrikukisao. Daj da vidimo. Idemo na, ajde, mikroskop da pogledamo, sklanjamo DMM info. Ok. Šta su oni tu radili? What is this? Šta su oni ovdje pokušali? Ok, kapiram, topli lepak su stavili da ga drži. Ali ovdje su... What in the world? Dobro, ovo je odvaljeno. Ali to nije strašno, ima ovaj duplu traku ovdje koja se odlepila. Ništa opet, to su oni stavljali, to nije fabrički. Što su skidali ovo? Ajde da pokažem šta pričam.
Nešto ne verujem da ovo fabrička traka, ali skinit ćemo ovo. Da, ovo je definitivno neko stavljao. Je. Sada moramo da rešavamo opet tuđe greške. Great. U svakom slučaju mislim da bi bilo dobro i da se očisti sve ovo. Međutim, nisam se još dogovorio sa vlasnikom, tako da ću vidjeti šta oni kažu. Da li žele da se očisti. I ja mislim da ovdje ima i neko... Pogledajte ovo. What is this? To parče trake su stavili. Yes. Why? Vidite ovdje. Evo ovo. Šta je to služilo, majko mila? Okej. Odvaljen deo plastike, ne znam koliko se vidi zato što oci je jak. Okej. Neka prljavština, nešto, nije ni bitno šta je. Okej. Koliko ja znam, ovo treba da legne i da dodiruje... Au, kapirao sam šta su uradili ovdje. Oh my god. A u principu sam da vam pokažem kako funkcioniše. Imamo jedan capacitive touch taster ovdje. On u stvari pravi kontakt sa ovim hromiranom plastikom ili tasterom. On je u stvari ovdje ovako i kad vi dodirnete tu plastiku, pošto je povezan sa ovim dugmićem, onda vi remetite taj capacitance ili kako se kaže na srpskom i onda čip prepozna da je neko dodirnuo ovo i pali i gasi konzolu. A sad, oni su ovo nešto adaptirali ili su otkinuli deo, nisam siguran. Samo da vidim da li će to da dodiruje. Ne, ovdje ništa ne dodiruje. Ja ne kapiram kako su oni uopšte palili ovo. Ali kapiram šta su pokušali da urade. Ja mislim da mi možemo to nekako... Aga tu to dugme. To nije u stvari fizičko dugme koje se pritisne, samo treba da prislonite prst na njega i on treba da pravi kontakt odavde, ali tu više nema kontakt jer su oni odvalili jedan deo ovoga. Moram da vidim da li imam taki taster od stare konzole ili ne, ali mislim da nemam. Jer tu nema šta da dodirne. Da uradimo brzi test samo. Pretpostavljam da neće da radi. Da. Jer ne pravi konekciju na ovom dugmetu uopšte. Kako sad to možemo da rešimo? Jer ne možemo da lemimo za ovaj deo. Sad kako da spojimo ovu plastiku na ovo. A da to bude pristojno. Jer ja sam ubeđen ovdje da je ovaj malo plastike fali gde je odvaljeno. Baš ovdje. Da je tu bilo nešto što je verovatno se prislonilo na ovo. Ili čak ovdje je bilo neko parče metala. Ili nešto što je odvaljeno. Man. Ok, idem da nađem da vidim šta imam. Ok. Ukapirao sam šta su uradili, skinio sam ovaj topli lepak sa ovoga što su budžili. Znači odavde imamo ovaj mali taster, u stvari taj taster ne radi ništa, on samo stoji tu. I imamo jedno parče plastike ovde, samo ocija je velik, pokazat ću vam na mikroskopu, sve je lakše tu. Eto vidite ovo parče plastike tu, znači ovaj taster je išao, kako je beš išao? E sad oni su dugme ovo odvalili. E sad gde naći ovo dugme? God damn it. Sad, kako ovo da rešimo? Bez dugmeta. Možda da iskoristim parče ove pletenice nekako. Da napravim nju da bude ovdje ovako. Kada ovo zalepim nazad i da je iskrivim i da ono pravi kontakt. Ovako nešto. Vidite? That's an idea. Ali kako ću je zalepiti? Oh my god. Najgluplije zato što ovo u stvari je sve plastika. Ne mogu ništa da lemim za ovo. Ne, baš ste ga matriku ukisali.
Ovaj brabonjak što su ovde ostavili oštar je baš... Šta su tu pokušali da urade, nemam pojma. Moram da razmislim. Ok. Imam neku ideju. Razmišljao sam da stavim, možda da iskoristim jedan ovako deo pletenice i da napravim na ovom da bude kao konduktivni jedan deo koji će da provodi struju odavde, mislim ne struju nego samo taj kapacitivnost odavde do ovog dela i onda bi trebalo u principu da radi realno zato što nema tu sad neke, nije mehanički deo, tako da pretpostavljam da samo treba da dodiruje ovde. Ja ću ovo na brzaka samo da očistim i da testiramo to sve u principu da vidimo kako radi. Ništa spec, samo sam parče pletenice natopio sa lemom i skidam sada da ne ostane flaks na njoj, zato što ima flaksa u samoj žici. I sada mi je ideja da uzmem ovo i ovo nekako da prislonim na ovo, da zalepim i da to izgleda nešto poput ovoga. U principu, evo da vidite ispod mikroskopa. Ovo je sve što sam uradio. Znači, uzeo sam tu pletenicu i samo sam je nataknuo ovako da dodiruje ovaj prohromski deo i dodatno ga pričvrstio sa ovom aluminijumskom trakom. To je čisto sad privremeno da vidim da li će da radi. Ako radi, onda ću ga ja dodatno ojačati i testirati i onda to bi trebalo da bude to. Mislim, ne vem ja što sad tu puno da pametujem. Tako da ovo dugme ide nazad vamo. Ok, znači u principu ovo sam uradio, znači ovo je taj taster i on bi trebao da pravi kontakt već sa ovim donjim delom ovde. Sad meni je lakše ovako da vidim. Evo ga, vidite. Znači samo da pravi kontakt tu, to ću bolje da napravim, to sad čisto da vidimo da li će da upali. Ok, konzola ugašena. Pali se. Top. Ok, ništa, ajde ja ću sad to da rastavim pa da ulepšam i da sastavim nazad. Sad sam dobio još jednu bolju ideju da samo iskoristim ovo, zato što je ovo spring steel. Ovo bi trebalo biti bolje zato što može da se savije, a vrati se nazad u svoju poziciju. Tako da mislim da će ovo ako isečem biti bolje nego ovo što sam pravio. Napravio sam to, izgleda sad završeno nešto poput ovoga. Point jeste, treba da ima taj mali delić, sad sam stavio ovaj mali metalni deo od ove špatulice koja se lepo može savijati. Ovako, u ovaj oblik sam je iskrivio i zalepio sam je sa ovom alu trakom, da može lepo da provodi, da drži dobar kontakt. Sad samo treba da zalepimo ovo nazad ovde, da ovo vratimo gde je bilo i da testiramo još jednom i to će biti to i onda treba da ga očistim, zamenim termalne padove, termalnu pastu i onda posle toga konzola će biti gotova, to će najvjerojatnije sutra da nastavim u nastavku ovog videa, ali vidit ćemo. Znači, palimo ovo i da zalepimo ovo nazad i ovo isto da vratimo. Ok, drugi dan, nastavljamo. Ja sam već u stvari uradio pola posla. Očistio sam konzolu potpuno od prašine, treba da stavimo termalnu pastu i da vratimo sve u njegovo kućište, tako da to ćemo da uradimo. Da li dobijemo output? Yes, we do. Pa ajde pokazat ću vam sada kako izgleda. Pripremio sam shaky cam, tako da prebacujemo se na shaky cam. Evo je taj eksterni display ovde i dodirnemo ovde. Čujem hard disk. I evo ga Sony logo. I vidimo da se Sony pali. Znači, to bi bilo to, ljudi. Eto, sređena je konzola, ja ću da vratim ove par šrafčića nazad, to pretpostavljam da znate kako da uradite, ali eto, vidjeli ste kako da se reši, vidjeli ste ovaj mali alatić što sam pravio, što je savršena mala stvar,
koja mi dosta vremena uštedi zato što ne moram više da prespajam žice, da testiram, da zabadam sa multimetrom, nego samo prikačim ovo, pritisnem 2 tastera i rešio sam problem. Tako da, eto, to bi bilo to, ljudi. Nadam se da ste nešto naučili. Zapamtite, alat o glavu, pamet u ruke, smash like i vidimo se u sledećem videoklipu. Aj, ćao!